Ja sam mislio da nećeš proći, ali sad već kad ti je Vesnik Proleća Bajo dao tu priliku... Resnik Bajo Proleća, trebaju ti Bajo veća za ovo, Bajo, iskreno ti kažem. Pa spremit će se. Napravit ćemo. Da mi se zameri tamo u editu Bajo Bipuj, ali Bajo Prepelica. Jaja, Nije, samo se uplašimo. Jelena, molio bi te, koleginice. Jaja Prepelica. Nije Prepelica. Malo k***nja. Malo treba da se ponabadaš s nekim na ulici, nešto da se desi. Ma možda je on iza Mire 300 vire, nikada ti ne znaš. Pa moguće. Proba da samo nemoj da... Šta se uplašio? Nije se uplašio. Doći u ovo, pa šta ti je? Kaže, nema energije, Bajo. Mora malo to da bude do poda, malo jači gas. Sljedeći put... Vi kako se trese? Šta ti je, Bajo? Znači, opusti se, ja sam... Pa i ja bi se stresla od tebe, Desić, da mi priđeš tako. Ali stvarno, kandidati kad izađu... Ja sam veoma... viš kako sam ja prije... Čekaj, dođi... Stavi mu ovu tvoju kajlu, možda... Ovu tvoju... Šalim se. Priđi mi. Ajde, otpevaj nešto od Bajage. Kako? Od Bajage nešto sve. Da se posetimo. Slušaj, ne, malo više samopouzdanja i ostalo. Ovo me iznenadilo, malo više samopouzdanja i ostalo, pa da vidimo kako će to da bude, kako će se to umesi i ostalo, ali sam prijatno iznenađen. A meni je drago, Ognjene. Mnogo nam je drago. Kako si lepo uradio što si ga... Gde me guraš? Šta me guraš? Da ga ispratimo zajedno. Što me guraš? Riba je krenula da me gurne i onda kao me uhvatila. Možda veruješ? Može, sve mogu ovde da verujem. Znači, Bojana, Da, Bajo. Znači, gurno, pa ne bi lago. Zadnje, došli. Napusti podijum. Sad prvi put vidim kako mene vide kandidati, ni ne vide me. Stavili ste mu u mrak, Bajo. Niti te čujemo. Pa s razlogom smo te stavili u mrak. Znači, ovde su, pik je na ovo troje ljudi koji su nebitni. Znaš šta, moraš da se izboriš. Bitno da ste ti i Viki najbitnije. Ti si početnik na pločni. Zato se i ne vidite. I moraš da se izboriš.